Žila mi je što nijedna nije. Nisam Mario što je loš glas bije. Sa pevačem Milanom Mitrovićem se nismo baš dugo videli, tačnije od leta prošle godine, pa nam se vidno obradovao i bio više nego iskren i otvoren za razgovor sa nama. Baš malo prekaži, nismo se dugo videli. Jeste. Prošle godine od leta. Tako je, da. Jeste, ali brzo leti vreme, iako je nama muzičarima da kažem, ja sada se ne želim, nego nam je dosadno, mi kad smo uvek onako u nekom svom elementu, vreme još brzo prođe, ali nekako tih godinu dana je brzo prošlo, ali se ništa promenilo nije. I dalje imamo, bar ja imam neke iste ciljeve, iste namere, i što se tiče nekog novog materijala, eto mogu da kažem da sam eto tokom ovoga COVID perioda bio nekako inspirativan i napisao sam dosta pesama i počeli smo da radimo te pesme. E sada, to je trebalo da se izdaju pesme kao singlovi, već su dve pesme snimljene. Međutim, kako je trenutna situacija, mislim da ćemo napraviti i album, kako stoje stvari. Kako stanje sa koronavirusom ne jenjava, Milan nam je otkrio da se trudi da vreme provodi što kvalitetnije sa svojom suprugom i ćerkicom. Pa ja sam provodio vreme tako što sam se trudio da se ne nerviram mnogo, da ne razmišljam mnogo, jeste da je nezgodno, jeste da je mnogo nezgodno, da kažemo tako, ali opet nekako, ako se žalim, još teže mi pada. Znači, tako da, pisao sam novu muziku, igrao sam se sa svojim detetom, obilazili smo našu familiju, koristili smo lepo vreme da što više vremena provedamo napolje, iako vazduh nije bio nešto reprezentativan, da budem iskren, ali takva je godina i takav je period, pa neću to puno da ulazim, ali generalno i vreme sam provodio u studiju, radili smo na tim pesmama, na stvaranju te neke nove, da kažem, energije, i to mi je prijelo, znaš, to mi je nekako onako odagnalo misli od nekih sumornih stvari, da kažem tako. Zanimalo nas je i da li možda neku od svih tih pesama ponudi nekom kolegi i da li će biti skup kao pojedini kompozitori. Imao bi čak, eto, toliko sam bio inspirativan da sam napisao čak tri ženske pesme. Eto, to mi nekako, mislim, ženske pesme. Imam u planu, ali ne bih to sada komentarisao zato što možda to bude nešto sasvim drugo, možda se te pesme na kraju opet više svide meni pa ih ja snimim. Pa ne bih, ma jo, pa mislim skup, zašto bih, mislim skup, znate... Pa ja ne znam, ja mislim, ja da imam 15.000 evra da potrošim za pesmu, pa ja bi doveo simfonijski orkestar i 50 ljudi, ja smatram da bi to možda moglo da nosi kvalitet i vrednost nešto od 15.000 evra, a mislim za 30 stihova da naplatiš nekom 15.000 evra, pa da on zaradi još 150, mislim, nekako mi nema logike, znaš, ja što sam slušao neke pesme koje su moje kolege starije i iskusnije i velike zvezde snimali, čujem neke cifre, meni je to onako malo, znaš, wow, da se neko u to vreme, ne znam, negdje sam čuo naslov da jedna pesma koštala 100.000 evra. Nismo mogli da ne primetimo i burmu koja stilje na Milanovoj ruci, ali i da mu priznamo da je jedan od retkih pevača koji je nosi i ne skida od kako je izgovorio sudbonosno da. To nisam dobar, odličan sam, verujem. Da kad bi, ja kažem, kad bi svi muževi bili kao ja, svi bi kući sedeli, svima bi super bilo. Ali, znaš zašto je to tako? Mislim, sad se ja malo šalim, naravno, ali smatram, jeste, apsolutno, tako i tako bi valjda i trebalo da bude, da muževi vole svoje žene i da muževi poštuju i cene svoju porodicu. I ja znam zašto sam se odlučio, nisam ja postao otac samo tako na jedan, dva, ali se to nama desilo. Ne, mi smo zaista, ja sa svojom suprugom od prvog dana, kako smo mi počeli da se zabavljamo, mi živimo zajedno. I hvala Bogu, lepo nam je i razumemo se i cenimo, imamo kompromis. Kad recimo meni nešto treba, ja nađem načina da mojoj suprugi ili supruzi, kako se kaže, nek me ispravljaju, jednako je njima verujem da, ženi, učinim nešto što bi, to su neke sitnice, znaš, recimo tipa sad ja hoću da idem sa drugarima da se zezam, ona kaže može ako me izmasiraš, zašto bi meni bilo teško da izmasiram svoju ženu, ako to me ništa ne košta, razumeš, znam da mi traže da ide u tržni centar svaki put kad ja hoću da idem, šalim se, ali generalno mislim da je razumevanje najpotrebnije i sloga i neka staloženost, jer mi ako smo mladi znamo da budemo impulsivni i ovako onako, ali neko kad funkcionišeš sa nekim, jednostavno vremenom uđeš u tu neku matricu koja odgovara i jednome i drugome i detetu, naravno, jednostavno ja smatram da je za skladan brak i za skladan život i za sve u životu što želite, ne možete da dobijete odmah, nego morate na neki kompromis, da li sami sa sobom da pristanete
ili sa nekim drugim. Pošto nam je već dao jedan ovakav odgovor, usledilo je i pitanje kako gleda na postupke svog kolege Nenada Aleksića u reality programu Zadruga. Pa, naravno da je ružno. Kako, ne, šta u tome možemo, eto, momak se, nije to, vidi, pa ne, ne, ja ne mogu ni da branim ni da sudim o tome, ja mogu samo, eto, kako si me pitala, eto, to je javna vest, ja sam javna ličnost, pa nekako je... Imaš neki udjelicu da prokomentariš? Pa, mislim da čovjek u svakom momentu mora da vodi računa o svojim osjećanjima i o svojim principima, a strasti su tu uvek da nas obmanu, nikome strast nije donela nešto sad... Više, mislim da je strast više donosi nekih brzopletih odluka nego što je to zaista ljubav i osjećanje, pogotovo ako ste u uslovima kakvim su oni, u uslovima da ste zatvoreni 24 sata dnevno, da ste bukvalno kao oni kunići, oni mali miševi, znaš, ali oni su na to pristali, to je njihov lifestyle. To je njihov izbor, to je njihova profesija i svakako će to doneti njima ono što su oni, zbog čega su oni tu došli. Oni su tu došli da pokažu da oni žele da budu poznati, da oni žele, ne znam, da budu popularni, da žele novac, e pa sve to košta.